Evo nju. Da, sad. Ovo je zima. Vidi. Eto je tu, da. Dudu kod nas. Bravo. Ovo kod nas. Bravo. Izvini. Eno, tek sad. Ne, sam pušio. Kasnije nisam. Evo, velika. Zadivni sve, majko. Ništa se. Ele. I ovo izvidi, ovo je Hars. Da li je? Aha. Ja ću i Haris od srca. Dobre majke. Elo rodja kukačava ta. Moja Rade možda šesticu. Evo ga, počelo sam sad. Da. Čuo me Senko da je Hare jači. Vati kao mi zali u jebot. Ja je milijnije. Čekaj da ne zovem. Imala koliko imaš još. Pa ne vam, kuš sad. Ma nije ništa, ali ti prozoveš. Eto, i Semko ispred zova. Zima, ja se smrza. Hvala.